da ne izlazim iz kuće samo zato što je neko pokušao da me ubije. Umrla bih od osade. Kako napreduje istraga o uličnom sindikatu? Ma? Jedinu glupost koju sam ja napravio je to što sam se zaljubio u vas. Želim svog Stanislava. Ti svaki put kad otvoriš usta kažeš nešto glupo. Je li istina ovo što piše ovdje? I znate šta? Bio potpuno prazan. Ja sam mislio da smo nas dvojica postali stvarno prijatelji pivara. Jeste li vi neki pokvarenjak ili... Ja sam Ladoženja. Kakva šteta. Moj tip muškarca.